Svaki utorak već 12 godina za osobe sa invaliditetom i smetnjama u razvoju predstavlja pravu radost i nezaobilazno druženje. Nijedan podvig ne može biti veliki ako ne donosi korist drugima. Parola je 97. postela Feniks i prijatelji, na kojem je gost bio glumac, novinar i TV lice Marko Dolež. Poruka je jednostavno zahvalnost njima, što sam već i rekao, zahvalnost što mene uvek vrate na pravi put. Sve što su posetioci doneli na ovo druženje jeste ljubav i tako je već više od deceniju, što je za pojedine jedini izlazak iz kuća. U Staropazovačkom društvu za afirmaciju invalida Feniks ističu da su posela ugostila razne ličnosti iz različitih oblasti. Cilj, osim da naučimo mi nešto od naših gostiju, da mi osobe sa invaliditetom, ne dokazujemo mi nikome, ali da kažemo svetu, znate, mi imamo naš plan, imamo naš cilj, mi želimo, hoćemo, možemo i ja mislim da smo mi deo kulturnog miljeja ove zajednice. Poslednjeg utorka u novembru biće održano jubilarno 100. poselo, čiji je organizator Društvo za afirmaciju invalida Feniks u saradnji sa Klubom za dnevni boravak za stara i invalidna lica.